20. novembar je dan deteta, evo mi neki dan ranije proslavljamo tradicionalno godinom u školi ono aktivnosti vezane za dan deteta, jer svi znamo koliko su deca zapravo najvažnije i najvrednije svima nama. Evo u Trpezariji škole, samo što nije počela priredba, radionice sa decom i rad sa roditeljima u čast deteta. Učiteljice četvrtog razreda su osmislile aktivnosti gde će deca pokazati svoje interesovanje, svoje sklonosti, a gde će roditelji takođe pokazati koliko i šta njima deca sve znače i otprilike će svako od njih navesti osobine deteta, osobine svog deteta koja najviše voli. U priredbi učestvuju sva odeljenja matične škole, je li tako? U priredbi učestvuju sva odeljenja četvrtog razreda matične škole i učestvuju deca migranti. Ovde su pet grupa preškolske ustanove Čikajova Zmaj i priredba interaktivnog karaktera sastoji se od nekoliko dela i ja mislim da će u čast deteta pre svega deca preškolci biti zadovoljni, zatim naši đaci i njihovi roditelji.